Kako smo na samom početku današnjeg druženja najavili, dakle, govorimo o aktivnosti turističke organizacije opštine Knjaževac, a tim povodom naš gost ovoga jutra je Boban Marković, direktor. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, veliki pozdrav vama i vašim gledalcima. Evo, zaista mnogo aktivnosti i zaista atraktivne ponude kada govorimo o turizmu u opštini Knjaževac, pa pre nego što najavimo ove koje slede, da pomenemo i one koje su već prošle, a svakako su ostale upamćene. Najpre molitva pod Midžurom u maju mesecu i tada je zvanično i krenula turistička sezona. Pa tako je, znači u maju su ti neki majski dani, dani opštine. U okviru toga dosta aktivnosti turističke organizacije. Sve je krenulo 6. maja, znači molitvenim obrednim delom molitve pod Midžurom. Već 12. maja mi smo imali taj privredno-kulturni deo manifestacije u selu Balta Berilovac. Imali smo Jelenu Tomašević kao specijalnog gosta, znači ona je oduševila sve prisutne, naročito mlađu populaciju, tako da smo imali zaista jednu odličnu molitvu pod Midžurom. Nakon toga imali smo Zvuke trube sa Timoka, to je manifestacija koja po drugi put šalje svog pobednika kao pretakmičarski centar na sabor trubača u Guči, tako da smo ove godine imali 6 orkestara u takmičarskom delu i 2 u revijalnom. Pobedio je orkestar iz Knjaževca, orkestar Dar Mar, i oni će se takmičiti ove godine i predstavljati Knjaževac na saboru trubača u Guči. Nakon toga krenuli smo sa aktivnostima... I za ljubitelje onih, jel tako, sportova koji podižu adrenalin. Tako je, nakon toga krenuli smo sa aktivnostima vezano za promociju Stare planine, koja je podjednako lepa i u letnjim mesecima kao i u zimskim. Znači imali smo prvog vikenda juna meseca, 2. 3. juna, niz aktivnosti na Staroj planini, tako da smo taj vikend nazvali vikendom adrenalina. Najpre smo imali jednu izuzetnu trku, mogu slobodno reći svetsku trku i svetski događaj, znači Ultra Trail Stara planina ove godine imao je preko 400 učesnika iz čak 25 zemalja sa 4 kontinenta, znači stvarno organizacija na jednom svetskom nivou, svi prezadovoljni, tako da, kažem, trka Ultra Trail po 6. put raste iz godine u godinu. A koincidencija da smo istog vikenda imali i skup ljubitelja četvorotočakaša, takozvanu ATV avanturu. Također ljubitelji tih vozila iz čitavog sveta okupili su se, krstarili Starom planinom, tako da kažem taj vikend adrenalina je onako obeležio jun mesec, a imali smo i jednu trku, jedan brdsko-planinski reli, što je nova aktivnost vezano za Staru planinu. Tako da kažem, niz nekih aktivnosti koje mi direktno ili indirektno organizujemo, preduzimamo vezano za promociju Stare planine u letnjim mesecima i taj avanturistički turizam. A nakon što ste podigli adrenalin i domaćim ljudima i gostima, evo, vratili smo se u neke mirnije vode, aktualan je Festival kulture mladih, je li tako, koji zaista ima dugu tradiciju, 57 godina se organizuje? Jeste. Nakon planine spustili smo se malo do bazena Banjica, gde smo u ponedeljak imali, moram i to da spomenem, jednu novu aktivnost. Znači u pitanju su igre bez granice koje se sada zovu City Games. Ja ne znam iskreno čija je to produkcija, ali za ovaj naš region znači zaduženi su Hrvati i ta ekipa ljudi iz Rijeke organizovala je kod nas u ponedeljak, znači to je bilo, ja mislim, neko polufinale igara bez granica, gde će moram da kažem, opet je Knjaževac tu izašao kao pobednik, bilo je 6 ekipa, znači sa regiona, i pobednici, naša ekipa, učestvojaće u nedelju na Zlatiboru na finalnom, znači tom takmičenju, a ako tu prođu, znači ići će, ja mislim da je u Portugaliji negde tamo krajem avgusta finalno takmičenje igara bez granica. Da, ako se ja ne varam, neke nezvanične informacije koje mi imamo, to je da su u Čačku osvojili čak 2. mesto, i što im je naravno omogućilo dalji plasman. Festival kulture mladih, kažemo, evo, traje već 57 godina. Da, 57 godina je jedna od najdužih manifestacija kada je u pitanju kultura u Srbiji svakako. Znači, otvoren je u utorak, već u sredu imali smo u revijalnom delu nastup Željka Joksimovića. Sinoć je koncert održala grupa Van Gogh, večeras ćemo imati grupu Miligram.
Sutra je Mira Škorić, u nedelju DJ, ali kažem to je sve u revijalnom delu, u onom takmičarskom delu, u izvornom delu festivala, ono što festival zapravo jeste. Tu su mladi iz čitave Srbije koji prezentuju sebe u različitim aktivnostima, da li je to u pitanju recitacija, drama, šta god. Znači, Knjaževac je ovog leta grad mladih. Prestonica kulture i mladih. Tako je. Samo još vremenske prilike da idu na ruku, a nadamo se biće. Nažalost, ovo leto vidite i sami kako je, tako da je recimo i koncert Željka Joksimovića održan po kiši, gotovo da je umalo prekinut, ali kažem nije bilo strašno. Održan je koncert, Željko je jedan veliki profesionalac, u 2 navrata smo čak imali nestanak struje, ali kažem na kraju publika oduševljena, tako da nekoliko hiljada posetilaca iz Knjaževca, iz regiona uživalo u nastupu Željka Joksimovića. Da, bit će tako i narednih večeri. Pa nadamo se, da, kažem, taj bogat program u revijalnom delu, a kažem, onaj zvanični ide svojim tokom, tako da 57. put Festival kulture mladih Srbije, mislim, stvarno jedan značajan. Značajan datum, odnosno godišnjica je i kada govorimo o Saboru na Kadibogazu, punoletstvo jedno, je li tako, 18 godina manifestacije koja je prekogranična praktično. Jeste, to je prekogranični sabor, jedan od najvećih u ovom delu regiona svakako, znači sabor na kome u ta 3 dana prođe i preko 30.000 ljudi, znači kažu statističari, odnosno ljudi sa carine koji beleže taj prolaz. Sabor je ove godine, danas se zapravo zvanično otvara u petak u 12 časova. Sutra je glavni dan, da kažem, i u nedelju traje negde do 18 časova. Tako da u ta 3 dana otvorene su granice, prekogranična saradnja, ljudi dođu tu malo da se vide, da se druže, nešto pojedu, popiju, nešto kupe, jedan bukvalno sabor u pravom smislu te reči. Turistička organizacija organizovala je prevoz za sve zainteresovane. Sutra autobus kreće u 8 časova ispred Spomen parka. Tako da eto pozivi vama i vašim sugrađanima na tu jedinstvenu manifestaciju koja ove godine, pored tog jubileja punoletstva, kada je u pitanju sabor, ima i tu konotaciju da je 50 godina od te prekogranične saradnje, aktivne prekogranične saradnje 2 bratska naroda. Da, i da pomenemo, to su sela Novo Korito sa naše strane. I Salaš sa bugarske strane, tako je, to su 2 mesta koje su onako najbliža granici i ta neka današnja ideja i ideja o otvaranju graničnog prelaza sigurno će biti aktuelna priča i ove godine. Očekujemo i neke ministre sigurno i sa naše i sa bugarske strane, s obzirom da je, kažem, 50 godina od tog bratimljenja ta 2 bratska naroda. Tako da eto poziv i svim vašim gledalcima, znači za vikend Sabor na Kadibogaz, a uveče Festival kulture mladih Srbije. Da. I ono što je interesantno kada govorimo o Saboru na Kadibogazu, to je da će biti u znaku obeležavanja 93. godišnjice, je li tako, od prve manifestacije. Nekako imam taj podatak da je prva organizovana 1920 i neke godine. Pa moguće, ali kažem ono što mi znamo i što svakako potenciramo, to je 50 godina jubilarnih od tog bratimljenja, znači ta 2 bratska naroda. Svakako značajan jubilej. Da. To će biti organizovano praktično već od danas i ovog vikenda. Tako je, danas je otvaranje u 12 časova. Granice će biti otvorene danas do 18, ja mislim sutra do 21 i u nedelju znači od 9 do 18. A narednog vikenda je jedna nova manifestacija, atraktivna i verujem privući će pre svega ljubitelje zvezda i planeta. Pa tako je, evo turistička organizacija zaista dosta aktivnosti ima. Jedna od aktivnosti, da kažem nova manifestacija, da je tako nazovemo, bit će Moon Fest. Radi se zapravo o ideji
asocijacije Srbija za mlade sa kojom smo mi uspostavili saradnju. Znači, to je asocijacija koja se bavi onim što mi u turizmu zovemo receptivni turizam, vodi ljude, a pre svega mlade ljude iz Srbije po Srbiji. Na taj način i reprezentuju i prezentuju Srbiju njima, a naravno nama služi to u neke promotivne svrhe kako bismo te ljude upoznali sa našom destinacijom. I kažem, mi smo početkom ove godine ostvarili saradnju sa tom asocijacijom i njihova ideja je bila, oni su znači na osnovu nekog proračuna astrologa došli do informacije da će 27. jula biti totalno pomračenje meseca. I došli su na tu ideju da dovedu ljude iz čitave Srbije na Staru planinu i da to totalno pomračenje meseca ljudi vide i dožive na jedan jedinstven način, time što će znači moći da preko durbina koji će tu biti postavljeni prate pomračenje meseca. Oni koji budu zainteresovani moći će da idu na Midžor i da sa Midžora prate totalno pomračenje meseca. Naravno, tamo će i odlasku i u povratku imati mogućnost da imaju jedinstveni doživljaj, da vide Srbiju sa krova Srbije i izlazak sunca. Znači, bit će to jedinstveni prizori, tako da očekujemo po najavi, znači, da kažem, organizatora, mada smo mi zvanično organizatori, ali oni su, kažem, nosioci te ideje. Negde preko 400 prijavljenih u ovom trenutku. To je samo, znači, iz Novog Sada, Beograda i Niša, a očekujemo i dolazak planerskih društava sa regiona, tako da možda i čitavih 1000 ljudi. Biće 27. u noći, znači, negde je povraćenje najavljeno za 22:20. Imaćemo dva programa. Jedan program biće dolazak u petak, znači izlazak na planinu ko bude hteo, ko ne bude, znači centralni događaj biće na platovu kod kafea Plaža, odakle će moći da prate pomračenje meseca. Imaćemo i predavače sa Prirodno-matematičkog fakulteta, biće to profesori koji će govoriti o tim pojavama i o astrologiji. A nakon toga bit će jedna noćna žurka gde ćemo imati jedan bend koji će zabavljati sve prisutne koji ne budu hteli da idu na Midžor. Nakon toga u ranim jutarnjim časovima sledi povratak, baza i kamp bit će u Balta Berilovcu, kod škole u Balta Berilovcu. Tu će biti svi zainteresovani koji će ostati 4 dana, jer druga tura i drugi program podrazumeva 4-dnevni boravak u Knjaževcu sa kupanjem na bazenu, sa obilascima svih znamenitosti koje Knjaževac pruža. Na kraju će oni završiti svoje putovanje preko Pirota i Zavojskog jezera, tako da kažem, organizatori Srbija za mlade zaista jednu lepu turu su napravili i nadamo se da će nas samo poslužiti vreme i da ti ljudi dožive Staru planinu onakvom kakva zaista jeste. Da, dakle, zaista nesvakidašnja manifestacija i povod prvenstveno. Jeste, povod je odličan, naravno to se dešava jedno možda u 100 godina, ali svakako noćni uspon na Midžor ostaće i mi ćemo se potruditi da i do godine radimo taj noćni uspon zajedno sa njima. Pa vidjet ćemo. Da, evo samo da još jednom ponovimo satnicu koja je za sada takva, verujemo neće biti pomeranja. Dakle, kažu da pomračenje počinje u 20 sati i 40 minuta, da potpuno pomračenje nastupa u 21:30 i da traje do 23 sata i 15 minuta. Dakle, dovoljno vremena da se proprati. Da, sasvim dovoljno vremena. Kažem, imat ćemo gore i teleskope, tako da će moći da se prati pomračenje i putem teleskopa, a naravno i golim okom će se biti vidljivo. Tako da je jedinstveni prizor sa vrha, sa krova Srbije. Da, međutim, to i nije kraj ovogodišnje turističke sezone. Kada govorimo o opštini Knjaževac, već u oktobru imate novi projekat. Pa tako je, mi smo, kažem, dosta aktivni ove godine, tako da sa partnerom iz Bugarske radimo na jednom projektu koji je također tematski vezan za Staru planinu i za promociju Stare planine u letnjim mesecima. Radi se o jednoj trci u orijentiringu koju smo organizovali, kažem, sa partnerom iz Bugarske na taj način da će početkom oktobra, 5. i 6. oktobra, trka najpre biti održana sa bugarske strane na skalama u Belogračiku, a zatim će se takmičari prevesti
autobusom sa naše strane, gde će na Staroj planini također biti održana ta trka. To je trka koju je podržala, znači, Evropska komisija, zapravo iz sredstava Evrope. Mi smo dobili IPA fond je u pitanju, znači dobili smo sredstva koja su opredeljena za tu trku i u okviru te trke imamo nabavku, zapravo već smo nabavili jedno ATV vozilo koje je za potrebe, znači, trasiranja staze za orijentiring, a dobili smo i 10 brdskih bicikala i 10 GoPro kamera koje će koristiti takmičari u toj trci. Nakon realizacije trke sva ta sredstva ostaće trajno na korišćenje turističkoj organizaciji, tako da mi se nadamo da ćemo ta sva vozila i tu svu opremu adekvatno upotrebiti kasnije, naravno sve u cilju i svrhu promocije Stare planine u letnjim mesecima, koja je, opet da kažem, podjednako možda i lepša u letnjim nego u zimskim mesecima. Da. I verujemo da osim vremenskih prilika koji je po ko zna koji put već ove godine, kažemo, nisu išle na ruku, ovakve manifestacije i brojnost tih dešavanja zaista privlači i mnoge turiste u opštinu Knjaževac. Pa jeste upravo tako. Znači mi, kažem, Stara planina je poznata pre svega po zimskoj sezoni i po zimskim sportovima i mi nemamo tu problem da popunimo smeštene kapacitete, čak što više imamo problem da nam nedostaju smešteni kapaciteti, ali u letnjim mesecima, znači, nemamo dovoljan broj turista, tako da sve te aktivnosti smo mi pokrenuli i taj Ultra Trail, brdsko-planinski maraton i evo sada Moonfest i taj Advision. Sve su to, kažem, neke aktivnosti i projekti koje radimo, a sve u cilju promocije Stare planine u letnjim mesecima i naravno da se ti ljudi koji jednom dođu, vide, dožive Staru planinu i vraćaju vrlo rado i do godine, a i mimo tih dešavanja koje su organizovana dođu sami sa porodicom, tako da jeste sve veći broj turista posećuje Staru planinu i u letnjim mesecima. Hotel Stara planina, jedan od najljepših planinskih hotela, je pun također tokom leta. Oni se bave nekim drugim aktivnostima, kongresnim turizmom, ali naravno i svi ovi avanturisti su dobro došli i naravno da se i oni smeste i u hotelu Stara planina i u hotelu Babin Zub, koji odnedavno je zapravo od ove sezone isto pod ingerencijom javnog preduzeća Stara planina. Tu je i planinarski dom. Tu je i preko 750 ležajeva u domaćoj radinosti, tako da na Staroj planini u ovom trenutku mi imamo negde blizu 2000 ležajeva. Bobane, meni na kraju razgovora ostaje samo da vam poželim puno uspeha u daljem radu i da ovakvim tempom nastavite i narednih godina i narednih sezona. Hvala vam, trudit ćemo se. Naravno, hvala vama što ste se odazvali pozivu i bili naš gost ovoga jutra. A mi ćemo sada slikom i rečju